glavna glumica je Barbara Mori. Ja mislim da sam jako dete tad čula prvi put, jer ta serija se snimala 2004. godine, ono. Ja je gledala, ne znam, kad sam naučila da čitam. Španska ona serija. I ja to čula tad prvi put i ja tad Barbara. I kad sam predložila ovom monstrumu, to ima on kao ne. Onda ja predložila Janja, on kao super oduševljen ovo ono. I baš smo bili ono 100% za to ime. Pogotovo monstrum, ali ovaj, pošto monstrum neće postojati u našim životima, nema... A i ona nervirala me iskreno kad je krenula ona svađa sa Ša, kao Janja Terzić, ja imam dete, Janja, e nećeš. Tako da sam odlučila totalno da promenim cijel identitet i imidž bebin ovaj koji je trebao da bude. Ma selo ko selo, ako je. Mico, znate, moj dečko, išli ste u istu školu. U osnovnu ili srednju? Zola i ja igramo meč, pa rekao da će oko 8.15 da se uključi. Dogovorila sam se ja duđem da budemo oko 8. On ko zna gde je, možda otišao do Šimonovaca. Sad ću mu ga pitati kad bude došao. Ali moram da ga odaram. 5 mečeva, zvao mi one tamo gifterke njegove iz Švajcarske, Švedske, Nemačke, ove, one njegove babe, što on kaže. Srboma, bešte bre, ko su ovi bre? Hoćeš imati carski, pa ne bi trebalo, ne. Ne bi trebalo. Stvarno ne bi trebalo. Ove, čerka će mi se zvati Barbara, a carski red stvarno ne bi... Ja ću subim od ovih NN ljudi. Nemoj carski ako ne moraš, pa ne, nije u planu, ali... Sad sam baš imala drugaricu, jednu skoro se porađala. Ove, mislim, skoro, pre 10 dana mislim da se porađala. I probila žena termin 7-8 dana. I oni umjesto da je odvedu, oni je se otvarali, ono umjesto da je odvedu na carski, brate, podzelenio ona plodova voda i morala je hitan carski, pakao je prošlo, znači pakao. Jebi ga, krenu ti bolovi, krene ovo, krene ono i tako, ta dešavanja neka jatati, tako da ja mislim čim budem, ako budem probijala termin, mislim da ću da vidim carski. Ma nisam gledala porođaj, niti planiram, tako da ona, nema šanse. Meni je termin prošao 17 dana. Ma ne, neću uopšte da dolazim do tih situacija, zato što mogu oni da ti stave nekaj termin po tvojoj toj poslednjoj menstruaciji koje ti lupiš, tu poslednju menstruaciju, pošto ja znam devike koje nemaju blage veze kad su dobijale, tako poslednji put i ona tako idu izlupetljivu, pa kao porodila se ranije, porodila se kasnije. Ja znam dan, bukvalno, kada sam zatrudnala, tako da meni je ovo termin definitivno. Upravo ja prolazim termin. Pa dobro, okej, okay, dan, dva i to, ali baš mislim da neću. Čekala, moja ćerka se rodi na moj rođendan, zamisli isti dan. E, ja bih baš voljela da se moja ćerka rodi isti dan kao i ja, zato što termin mi je peti, a meni je rođendan 10. Tako da i ja bih baš voljela, baš, ali neka izabere dan, naravno, koji ona hoće da izabere. Što se mene tiče. Tako da, eto. Snijam live sad. Da, snijam live, poslaću. Oću, a Lanica je u sobi. Ti. Dobro, za gume? Da. Ajde, samo završim. Komša moj, da vidim za gumice. Za gume. Koči zato što sam se pomerila, čekamo za Landera. Čekam speed, čekajte da uđem u meč. Koje me ovo jedinstveno voli?
Jedno pitanje, jedan šešir gift, pa izvolite, pitajte. Kladuše najjači. Kladuše najjači. Ovo, sve sam spremila za bebu, tako da sve je tu. Sve je u fullu. Došla mi komšija, ja sama kući. Ne, bratu, mi je majka. Nego trebam gume neke da menjam, pa mi on to rešava. Pozdrav iz tetova. Je li ovo moja podrška iz tetova? A? Je li ovo neka moja podrškica? Je li ovo neka moja podrška iz tetova? E, sad ćemo imati da li je Zola tu. Ovaj, koliko je sati? Prepoznaješ li se slike? Da, da, bre, moj drugar, bre, videla sam se slike. E, nemojte mi pozdrave sa Florida, nego šaljite kartu tamo za Floridu. Eto, torta stiže iz tetova. Pa znam ja koja je moja podrška, dopisivali smo se letos. Kad sam izašla ovaj, pa smo se dopisivali. Tu je, ajde, pustit ćemo ga još malo ljudi da krene da ga gleda, pošto će se kompleksira, pošto je meni tu 1000 ljudi. Ne, to je podrška. E, ovaj, da, ali on možda ima samo svoju podršku, u stvari. To nije bila naša zajednička. Iskrena podrška iz tetova. Hjenur Ziberi. Gde si Ziberi? Ziberi, pozdrav za tebe, pozdrav za tetovo. Mora ovaj da je do nekih ovaj... Mora da je došlo do toga da su neke baklave ozbiljne tamo u pitanju, tako da otići ću ja do tamo. Joci i neca, desi kraljice. Tako da otići ću ja do tamo. Malo to, malo da prevodim engleski, ovaj bre engleski, albanski. Tako da, tetovo podržava tebe. Ništa. Kad dođem u tetovo, spremite kostime, spremite one... Kako se zove one? Kako se zove one zebancije? Kostime, baklave i ostale gluposti. Jeste, prirodna mi je kosa ovako. Pričaju da si sa Zolom u vezi. Pa bolje da sam bila sa Zolom u vezi. To bi mi bilo top. To bi mi bilo ono idealno. Šipke, da. Evo da čim se porodim, dolazim. Ne mogu da idem nikako u elitu, ovaj, samo sekund. Ne idem u elitu zato što moram da idem u tetovo. Da radim i da zarađujem. Ma Miljana je meni i ovako i onako unakazila žena tamo. Ali dobra, ajde, neka je. Šta će ona, bojesna je. Bojesna je. Slađi je šećer od meda, kako Bog za koje da. Ako ti treba novaca. Novaca? Ne treba mi novaca. Ja sam puna para, ostavljene su mi kartice. Kao u konfliktu sa drugim ljudima zbog tebe, kao. A on sam svoje probleme pravio i pizdarije i vređanja i sve. Znači, bukvalno niđe veze sa životom. To mi je bilo najono jezivije. Bez mene bio još gore, druže, si ti normalna, brat. Bukvalno. Nego samo izgovore. To su i njegovi radili za te izgovore, iskreno. Pa da, i ti si tu dosta pala, znaš. Pa pala sam ja psihički mnogo, brat, u nekim momentima. Znaš, nisam to možda tad... Tamo tako to videla, ali sad kad gledam sebe u nekim momentima, znaš, stvarno mi nije bilo dobro milion puta, brate. To zbog njega, to zbog toga što prave od mene, to što, brate, niko mi ne veruje ni za što, druže, kad je bilo ono s njim i s onom Tamarom, druže, aj zamisli ja da sam to uradila njemu, šta bi, kako bi se ja komentarisala? Kako bi mi jebali majku svi? Njega niko nije prokomentarisao, druže. Razumeš? Bukvalno. Niko ga nije dirao, da šta je to? Nebitno, bre! I onda ja ono što je bilo posle s Urošem, s ovim piratom, budalom, ja reku, dobro. I onda mene svi kao napali, ustali, skočili. Bože, ma beži, bre, ne znam kako sam izdržala onu boleštinu. Kunem ti se. Evo, kunem ti se. Hvala, Gordana. Ono je... Jezivo, da. Ono je...
Ja ne znam Da kako li ti ljudima da... to da... A ne možeš to da objasniš, što ljudi ne razumeju, znaš, oni kao, a šta psuješ, a što ovo, ne možeš drugačije s ludacima. Ne može. Da. Ja, veruj Ja mi, bih ja ti sad... najviše volila da sam mogla kulturno da se raspravljam i da argumentujem. Ne možeš, brate, ti kreneš argumentima, oni ti jebu i žive mrtve. Ja sam, da, a ja sam videla negde gde su mi pisali kao, ima dosta komentara u fazonu Milica ne vadi K iz usta, znaš, jer ja ono stalno boli me K, puši K, znaš, ovo ono i tako dalje. Druže, pa šta da vam radim ja? Kako da ja ne pričam te reči, brate, kad vi ljudi ste, znaš, ono, ne znam kako ti objasnim to. Ne možeš da ne psuješ, bre. Ne, znaš šta, ne kapiraju ljudi da tamo, na primjer, ima 60 ljudi za stolom ili na garniturama po četvoro, desetoro, koliko je već bilo. I ti kad trebaš da pričaš, ti ne daju da pričaš, namjerno zato što ne odgovaram da to Da. se čuje. I onda ti skaču, te skaču i degenerici Naravno. nerkontrolisani bolesnici, onda ti ne moraš se dereš. I onda i ja, brate, kad su mi poslednje klipove izgledam, brate, stvarno kao da nisam u vinklu, brate. I ja sam treba da objasnim ljudima da ja Ne, moram tako... iskreno, ja kažem za sebe. Meni nije trebalo da ja vređam, ne znam, lupam terza, meni kad je vređao porodicu, ja nisam trebala njegovu da vređam. Ja sam tu trebala da ispadnem pametnija, razumeš? Ili kad mi Miljana pevala pesmice za oca, za ovo, za ono, isto sam trebala da budem pametnija pa da znaš na neki drugi način. Ali Ma kako, ne brate, može, to znaš, mora uvek. Ne aj objasni mi, kapiraš, brate, kako? ja Ne najjače mi, razumem. šalje mi neko klip, čuje ovo, kako mi Marija Kulić pljuje u studiju, u Pinku. Prvo, koliko se ja sećam što je I Miljana meni mene. pričala, znam da Marija, slušaj, znam da Marija uopšte nije dobra s Pinkom. I odjednom, naš, ono, stiže mi bukvalno kako me pljuje i to i šta napriča žena, brate, ja je čuvala tamo ćerku duže od svega i svačega, od same nje. I pritom je vređala i mrtve i žive i sve i ja njoj nikad nisam uvredila, ni dete, ni sestre, ni nikoga. Sram je bilo. A to kad ste bile dobre? Majka, smo bile loše. Ti Miljana. Šta? Ti, to je Marija pričala dok su ti i Miljana bile dobre. Jel tako? Ne bre, sad pred kraj, pred izlazak, kad je gostovala. Loši smo bili A. odnosi, da. Ali hoću ti kažem, zamisli ti koliko, brate, oni su, brate, normalni, brate. Dobro. Dobro, zato I što to... mlada. U šoku. Majkom. Mnogo stvari sam u šoku, generalno. Pitaju te što si pljuvala Anđelu Đurišić, a ona je napolju te branila. Kobre. Ja. Ti? Da. A, pa rekao sam da je folirant ko mi ona. A To, to? to, to, Ja to, se ni to, ne to sećam mislim toga. da nemam pojma. Ma ne, to sam ja rekla sad da ne mislim. Oni nešto su me pitali za Mionu, ja sam rekla da me podsjeća da je htjela da igra tu igru kao ta Anđela, devojka i to. A šta je ona mene branila? Šta je branila? Rekla, Anđela rekla da vidi da sam iskrena sa Terzom i branila me. Šta me branila, druže? Ko je to odbrana, majke ti? Od čega odbrana? Bože, ljudi stvarno nisu normalni. Branila bi ja mene. Ko je mene branio? E, videla sam, slušaj, Niko. tražim neki klip. Slušaj, tražim je Litoviziju. Da vidim. I kucam neki klip i znaš šta mi izlazi? Izlazi mi klip, zove se ovako, kaže... Bojana ludi jer upiru prstom u Milicu gori od nje. Kapiraš? Kao ti si poludela, kao nešto si ti skočila tu za mene, kao jer su mene nešto prozivali, Ja, verovatno slušaj ovi ovo, civili kad slušaj bili. ovo. Slušaj ovo, jeste sećaš kad je bila potegnuta tema trica, četvorica i to? Do, kako se E, ne sećaš sećaš, toga? evo ti. To mi je E, omiljeno. kad je to bilo, sećaš se kad sam ja ustala pa kad sam ja jebala mater i rekla šta je bre, ja sam imala trojke, šta je bilo, šta je problem s trojkama? Pa bukvalno to nije bila istina, nego sam ja namjerno to rekla da bi ono sjahali. Pa da, znam.
Mislim, pretpostavila sam. Kaže, što? Jo sam imala dve devojke. Su krenuli duže, a, trica, a. Pitajte A šta oni nosi se... dečaka ili devojčica. Ne znam. A oni se, brate, ne skidaju sa... A bukvalno, onda kao, a, neko ima trojke, dvojke, ajde marš tamo. Lečeni Sve alkoholičari. pošteni, nemoj me zezat. Brate, mislim, ja sam Bukvalno rekla... bludi nemoral tamo, jebote. Još si ti i najcrkvenija bila. Pa iskreno jesam, znaš? Šta je ovo? Dobila sam konfete. Ne znam šta, kako pece? Konfete budala. Klaja. Rodni, ovde mi je moj drug... Rodni, jel znaš ti Bojanu, inspektorku Pavlović, sigurno si je zapazio. Ćao. Bio Pitaju što bre, je pitao teza sam. bio potrčko Marku i kumi. E pa to njega morate da pitate. A To bukvalno stvarno... ona je bila baš blam, iskreno, sanj. Pa dobro, nije bio samo njim. Ne boli mene to, znaš, neko je dobar pa je dobar, brate. Mene bole, brate, neke stvari što je stajao za nekog drugog koji je trebao da stoji za mene, To razumeš? da, to da, to smo i ja sam ga napušavala za to. Kapiraš? Ali ne mislim ja u fazonu, ja sam uvek otivila što ti kažeš za Anđelu, ne mogu da je branim od nečega što ja mislim da je ovako ili onako. Ali Terza, brate, ni ne veruje ni u jednu ni u drugu priču, on samo skače protiv mene, brate. I onda se Da, oni to da. slade. Bar ono da se napriš, ni meni on treba da me brani, da on mene brani, nema potrebe, ali neke Ne, stvari ne nego on moraš je znati. ušao, znaš kako? Znaš kako, ja se sećam kad je Mićo govorio ti si loša, ti si najveće zlo koje je ušlo ikada u zadrugu. Ja se sećam svega toga. Sećaš se kad sam te napušala bila za stolom? Kad je on to govorio, pa odjednom kao ti si dobra, ti si fina, ti si ovo, ti si ono. Kad sećaš se kad je bila za stolom, kad se te bila napušala? Ja sam dobra i Kad fina bila, ti si bila trudna svima, ja to znam. Da, ali kad sam ti rekla da Mića to namerno sa priča, zato što, brate, mu ne igra ulogu, nisi mu više interesanta sfera, razumeš? Da pravi neke priče, neke spletke i te zebancije. Razumeš? Ali ja mislim da je I on je iskreno... bukvalno, kad mu Mića kaže, bukvalno ono kao, ona će te uništiti, ovo, ono, on bukvalno to umisli u svojoj glavi. Da, ali ću ti reći da je, da je ovaj Terza svakako bio u fazonu na njega utjecalo kako mišljenje, nije samo mišljenje. Kogod što Pa... god da on je, znaš, nije on razumeš da ima svoje mišljenje i svoj stav i karakter i ovo i ono, pa da znaš, kaže, razumeš šta hoću ti kažem, brate, mene boli kurac, brate, meni da je neko najgori na svetu, razumeš, kapiraš što hoću ti kažem, lupam, pa šta, Ivana ti mrzela cijela kuća u nekom momentu, maltene, ko je pričao s njim? Ti, Jelena, ja, ono, O i da, ko pa još? dobro i mene su isto mrzeli, šta da im radim? Ali tebe, nebitno, nije važno, ali kažem ti, šta mene briga to, brate? Šta je... A Terza je Tarzano čoveka. Da, brate, to sam skontala da njega baš ostavili da zove Tarzan. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. Apsolutno pazite. Hoće zvati Terzi, vidi bebu? Ne. Jesi videla obrove Sofiji? Fliper. Kako kaže Filip Đukić? Fliper. Umrla sam od smeha. Če neki ispucao Fliper. Jel ćeš da uđeš u elitu? Ne. Tara kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela, a to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Možda dobijemo i snimke sa kamera. Jesi videla kako Terza peva Ti si ćerko, tatin sin? Ne, ja se ne sjećam da on se seća da ima dete uopšte. Iskreno. Ne znam za to. Ne znam za to, ali želim im sve najbolje. U šoku sam najviše zbog toga, a kao idu hitno i to, kao znaš šta je ćerka radi, kao i to. A znaš da je mama bila dole u Tetovu? Kao golo igračice, kao Nimir dama u Tetovu sa, brate, Albancima i ti ideš dole u Tetovo. Znaš mi te muke tek, brate, i ta roditeljstvo, brate.
To mene opet ništa ne bi interesovalo, nego mi je smiješno, zato što poštena gospođa s Kosova i Metohije i tako dalje, razumeš, mislim. Najjače, brate, da neko dođe i kaže, bila bi s oženjenima, brate, pa najbolje će kaže, bila sam sa zauzetima. Naravno da neće, ali to ovaj debil što misli, neka misli, mislim. Kako može da se razlikuje čoveče, patrijarhalna porodica, oni gledaju ko će da im bude snajka, ne gledaju kakav im je sin, brat i sve ostalo. Pa da li je neko za, da li on za nekoga, da li on nekome da bude zet, to je pre... A ne, mislim što bi ulazila kod bebice, brate. Zadižem, što se kaže, rating za džabe, pa nisam luda. Ali da, poslaću bebici Urošu poklone za novu godinu, naravno, i čestitku. Pa kao drugarica, ne pa da mi na pamet da ulazim. Mislim, volim ja bebicu najviše na svijetu, ali ono. Što svuda nosiš tu žirafu? Koju bre žirafu? Ja bih ušli samo ignor. Pa ne, ignor bi bio svakako i svakako će biti, ali... Ovaj... Ono... Boga mi, kadra te brani mudro. Sinoć se malo nalupetao, ali ajde, on ne zna... Ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni kadra favorit. On kadra sluša šta ovi priča. Ne poznaje mene kadra. A što, Terza misli da je njen tata poštovan u gradu, on misli da je ona obrazovana, da ima biznis, da je fina, kulturno, moralna gospođetina s Kosova i Metohije. Bog, brat, lik je bog. Zamisli da on njoj veruje što on, joj Bože, kaže on njoj jednom, kaže, kad je on iznosio za mene u ponedeljak, što je već iznosio za abortuse, čovjek i tako dalje, kaže on, kako za tebe ništa ne izaći? Jo, brate, koji blam, ali... Mnogo je glup, da je neka druga devojka bila u pitanju i tako dalje, ja sam ono bilo fuzono, joj bilo fuzono da... Oni neće nikog da vide. Oni neće nikog da vide. Patrijarhalna porodica. Patrijarhalna porodica koja ne zove ženu koja nosi njihovu krv, njihovo unuče, bratanicu, da vide kako je, brate. Ne ona, nego to dete. E, zamislite vi tu porodicu i da sam ja otišla u ono ludilo. Daleko bilo, brate. Oni hoće finu snajku, a sin im blam blam. Nego idi bre tamo pokaže svoje pravo lice svima. A ne da živim u farsi ja. I glupostima. Idi pokaže bre ko si i šta si. Pa kao od života bi mi napravio druže. A sam mislila da ne. Ja sam mislila da će on biti najbolji tata na svijetu. I da ne budemo zajedno će biti najbolji otac. A on već sad nije dobar otac. Pa neka traži, ja sam rekla neka traži sudskim putem, slobodno. Pa neka vidi kolika su mu prava kad bude izašla. Ja ti Pink ponudio neku pomoć. Nije, ali nema šta da mi nudi, pa nisam jasno cijeli slučaj. Ja ću se prijaviti ono kao samohrana majka za ta prava, ono, te privilegije, kao ajde, privilegije. Što dobijem i to je to, naravno. Tako da, eto. Ako ja nema nikakve prava, moj bivši muž je NN. Ma znam ja to, bre. Ma tamo ga bre lože, bre, budale, da može da uzme 50-50% sarateljstvo, pa on to misli.